E, ćero, su legle pare? Čim ćuti znači da nisu. Ja ovo ne mogu da izdržim. Ma ne da su legle, nego sam i poklone kupila. Jo, legle! Sti čula što je rekla ona njegova sestričina? O Vili? O Vili. Da će da proda kuću. Nekom strancu. Našu kuću. Luda, jel? Mama, mama! Pa zvao me doktor sa očne klinike. Upala sam u program za onu eksperimentalnu operaciju u Parizu! Hey. Sreću. Pa to su najlepše vesti koje su mogli da dobijemo. I treba da budemo poznati kad smo bogati. Šta će nam pare bez slave? Ajde, ćuti, god su molim te. Dobro, šta sam pogrešno rekla sad? Ko je sad? Ajde, da ja ću pustiti. Halo? Prošle su dve jebene nedelje od kako tamo neki idiot uzeo 2 miliona. A mi sedimo ovde bez kinte. Jel, važno je da ti praviš Instagrame, da zoveš privatne fotografe, tako? Ja nisam ti rekla. Dobila sam neke silne milione. Ja i milion. Na lutrija. Znaš, meni to sve samo neke nule. A sad me zvali na televiziju. Da pričam o tome. Čuj ja na televiziji. Je li teško raditi na pijaci, Maro? Morate li baš vi da nosite toliki teret? Pa navikla sam ja. Pa niko te ne pita da li je teško, a kad se mora, samo teraj. Moram da kažem, da nije bilo Spase... Ja ne bi ni uplatila. Spasa me naterao. Ovo će biti vaše, nego što sam mislila. Čekaj, pa gde ćeš? Ja sam zakazao ultrazvuk. Kako će da vidim našu bebu? A šta vi baš radite? Ja sam life coach. Evo, izvolite, Elena Matić. Bravo. Slušaj, on nije zajebancija. Ne trebaju mi problemi sa Raketićima. Tata, ne trebaju ni meni, zato što sam sada ja Raketić. A ti budi dobar otac i prekini da uznemiravaš trudnicu, jer ako pobacim, ti ćeš biti kriv. Jeco! Jeco! Neću ti dozvoliti da umreš, molim te. Mi je telefon, gdje mi je sad kad mi treba u pičku, mate? Ljubo, jel'o što se desilo? Spaso, molim te, ajde zovi Filipa ili Andriju, mislim da umire. Spaso, jel me čuješ? To je prava krv. Ma čoveče, idi po pomoć kad te molim. E, tata, sama ću ja da ti nađem. Jel'o? Sine? Tata, polako, polako, molim te. Dobro. Polako, sačekaj, možda si nešto polomio. Ajde, čekaj da zovem Filipa. Ma nemoj nikog da zove. Šta je s njim? Ma pao je u nesvest kad je video krv. Spaso. Joj. Polako, tata, molim te. Ajde. A meni padne mrak na oči kad bi krv gazdeo. Jesi dobro? Gore. Mene gledaj. Nemoj da... Mene gledaj! Ajde, ustani. Mene gledaj! Ustani. Ajde, gore gledaj. I idi. Idi, ajde. Samo mi još pališ ti da mi padaš. Tata, drago mi da si dobro. Mnogo sam se uplašila. Mislila sam... Šta si mislila? A mislila sam da sam i tebe izgubila. Ajde, vidiš da bu... Budali, Bog čuo, o Bog, spasio. Joj, Elisaveta, meni je samo važno da ti ne uradiš nešto zbog čega ćeš se sutra kajati. Reši kako god hoćeš. Samo moraš biti sigurna da je to to. Ne brini se ti, tata, ništa.
Ja sam sigurnija nego u bilo šta u životu do sada. Jo! Izvini. Šta? Opa, znači tako. Ovo mi je glavni adut za toplo predjelo. Znači, uzmeš tikvicu. Da. Izdubiš je na pola. Da. Staviš onaj pršut naš domaći. Da. I od ozgo rokfor i zapečeš onako lepo u rerni. Šta je rokfor? Rokfor, mama. Plavi sir, buđavi, francuski. Buđavi? Majde, ne zajebavaj. Ma. A? Evo je! Preživek dano moja. Slušaj, ja kakva sam bila. Kao neka glumica, kao Hollywood. Sedi, o, sedi. Noge mi otpadoše. Maru, i danas si pokazala da je tvoje srce kao deči. Bravo, ajde, bravo. Ajde, bogati. Maru, čekao sam samo da te vidim. Pa gde ćeš? Moram za Beograd, diplomski za par dana. Joj, bit ćeš ti kuvar svetskog glasa, vidi ga. Ljubim te, Maru. Ajde, ajde, varče, idem ajde, ja da ga otpustim, pa se čujemo. Mi čujemo. Ajde, vidimo se. Ajde. E, od danas... Cela Srbija zna za nas. Maro, sutra ti i ja imamo sastanak. Kakav sastanak? Svetovne stvari nisu tema za crkvu. Znači da će da me opelješi. Mat. Maro, sve je to skupo, znam ja to, sve te popravke i to. Ali ova, ovo, ovdje je kore, pa... Ovo mesto je duša našeg sela. Greota to da propadne, Maro. Sad iskreno ti kažem, Božo, meni ovo mesto uvek izgleda isto. Mislim, čini mi se da je bilo lepše samo kad smo bili mali. Pa to ti kažem, to je taj strašni zub vremena koji preti da nas sve proguta, razumeš? E! Pomaže Bog! Otkud ti, veroučitelju, doveo decu sa veronauke, jel? Yes. A vidi, molim te, stolice. Stolice polove. Prošle godine jedva skupili nešto para da kupimo dva nova stola. Pa to nije tužno, a? Ako mene pitate, mesnoj zajednici ništa ne para. Evo, pogledec, pa jedva dočekali da izađu iz učionice. A da, važno je da se ljudi druže. Je li tako, Marko? Pa jeste. Pa da. Jeste, jeste. Samo ako je tako, onda bi mogli i u svincu se družiti. Pa Božo, ti nisi predsjednik svince, nego mesne zajednice. Maro, molim te, pogledaj pult. Pukla daska. Našli neke bubice unutra. Spasa se, malo nije ugušio dok ih je prašio. Ali ako mene pitaš, Maro, ovo mesto ima neki šmek. Onako šmek starih vremena. Bilo bi šteta da se to promeni, je li tako? Pa jest. Jeli, je. Što ste vi onda renovirali crkvu prošle godine? Može liturgija i u Brvnari da se služi? Božo, je li tebi jasno da ljudi ne beru pare sa drveta? Jasno je meni to, ali da meni padaju pare s neba, ja bi znao šta bi s njima. Uložio bi ovo mesto. U ovaj narod bi uložio. Dobro, Bože, dobro. Da. Dobro, sve sam čula i odlučila sam. Slušaj, Maši, da. Ovako ćemo ti i ja da se dogovorimo. Jedva čekam da vidim našeg sina. Mislim, znam da je sin, nekako osjećam to. Šta je bilo? Ma ništa mi nije našto sam si. I kaži Ljubavi šta je bilo? Ma... Ljuba je pao sinoć pa udari u glavu. Molim? Pa je dobro on? Jeste sad, valjda. Pa dobro, pazi, mi sad samo možemo brzo da uradimo ultrazvuk zajedno. Vidimo dete, sve, i onda poslavimo zajedno kod njega, šta? E, iskreno, Bojana, sad ako hoćeš da ti kaže meni to, ja stvarno mislim da žena sama treba da ide na ultrazvuk. Meni je neprijatno. Pa dobro, izvini, mislim, razumi i ti mene, mila. Hoću samo da vidim naše dete, šta ima lošeg u tom? Gde si, Maro? Ti izvuko Boža pare? Ah, obećala sam da ću mu dati pare, samo ja da se presaberam. Što je tužno, Mara? Sve ti moraš da vidiš. Ma, mislim, znam da ne bi smela, sad imam i para, imam svega, ali
Ne znam, setim se Miroslava, pa one kuće njegove i razmišljam kako će tu neki stranci sada žive i onda me nešto stegne, stisne i... Ošpivo! Dobar si ti, momak, spasio, da ti kažu tvoja Mara. Razumem, Maro, ja tebe. Razumem, ipak si tamo radila godinama. To mu dođe ko tvoja kuća. Šta si rekao? Molim? Pitam, šta si sad rekao? A, ošpivo, ladno. Ma... Ajde, stavim. Ajde. Ajde. Halo, tata? Šta, vrti ti se? Jel ti se mnogo vrti? Ne brini, samo nemoj da mrdaš, nemoj da se pomiraš, ja stižem sad, stižem odmah. Šta je bilo? Ajde, ajde! Saveta, šta se desilo? A ljubi se, vrti opet, ne znam šta mu je, nešto mu nije dobro. Ja moram stvarno da idem da mu pomognem, a slušaj, kod ginekologa idemo neki drugi put. Ali nemoj da si mu rekao ovo, inače će da me ubije, ne sme niko da zna. Dobro. Čekaj, idemo. Jeli Saveta, idemo zajedno, stani. Šta se ovi Tanasijevići veće to lepe zove budale Rakitić? Rastvorila sam jednu ovakvu vezu. Rastvorit ću i ovu, ne zvala se ja Persida Tanasijević. Spaso! Spaso, gde si, Spaso? Spaso! Jo! Što me opoči ovako? Jo! Šta ti misliš, Božidara, da je tebi ovde sve dozvoljeno, a? Gde je Spasa, treba mi? Pansionu je čovek, radi. A šta će ti on, Dano? Šta će ti on, kad sam ja tu? Pozoravam te, nisam raspoložena. Dano, ne boj se ti ništa. Ma puštaj, budalo jedna! Šta je, Dano? Si nešto ljuta na mene? Hoćeš da nas navata tvoja žena ili, ne daj Bože, tvoja majka? Šta je s glavom? Jo, upravo si, bravo si. Ali vidimo se posle u našem ljubavnom gnezdu. E, ne vidimo se. E, ti sad, što? Zato što mi je muka da se 30 godina vucaram sa tobom po raznim budžacima, eto zato. Dano, nemoj da pogaziš našu ljubav, molim. Dano, to sam ja, tvoj Boža, pogledaj. Šta se ovde dešava? Vidi, Božidara, šta si se ukipio? Vadi je. Vadi je. Koha, buba, crna, pobegla, ona, s oklopom. Dobro, ode. Hajde, može po jedna bubica. Kafica. Kafica. Ja i dalje ne mogu da verujem da je Mara osvojila onolike pare. Jes. Sad je moja Mara bogata žena. A vala i neka je. Znaš šta, muka je kad je neko zao, a ima para. E, jeste. A Mara je obećala da će dati para da Boža popravi mesnu zajednicu. Šta, ne valja? Pa ja pijem s mlekom, ona bez. Bože, Božidare, kao da ti ne znaš da ja mleko ne... A, da. Čista. Jeste, to sam ja zbog one grozne bube. Ovo je prvi put da si pogrešio. Izvinjavam se. Prvi put. Ljubavi. Prijatno. Zbog bube. Ne, samo jedan čovek je došao da vidi kuću. Ma, ne mogu više da izdržim ovde. Ne mogu da ti objasnim, čudno mi je. Ma, ne znam, stalno se čuje neka škripa, ne znam. Neka kuća duhova, ne znam. Ajde, moram da idem. Zvaću te posle, možda je agent. Ajde. Yeah.
Šta ti radiš ovde? Znači, čula si. Ne teraš me, znaš da sam bogata. Za jedno si bila u pravu. Život je pun obrta. E sad govori šta hoćeš ili izađi napolje. Šta je ovo? Bila sam kod agenta, znam da prodaješ kuću budzašto i da niko nije zainteresovan. Nije tačno. Nije tačno, ima puno zainteresovanih. 400.000 evra i ni evro više. Ti si luda žena. Pola miliona evra je minimum. Dobro. E, dobro, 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 prokleta bila, dobro. Ejde, tvoja je, uzmi je. Hoću i sliku. Hiljadu. Nema pregovora. E, moja Tijana, srebroljublje zaista jeste greh, ali svi znamo da neki ljudi ne zaslužuju oproštaj. Za njih je i manje dovoljno, a opet i to manje je više nego što zaslužuju. Ja se nešto ne sjećam da smo mi zakazali za danas. Nismo zakazali, ali morala sam da dođem. Aha, tiho. Ne. Ne. E, smirite se, evo, ajde, sajte. Tako je. Zbog... Ma, ej, odlično je, princek. Jel? Da, da, ko devojka. Presida, što ste vi zaista došli? Ste Filipa da zove možda? Ne, molim vas, nemojte da mešate mog unuka u to. Ovo je valjda privatan razgovor. Privatan razgovor? Pa, nisam baš došla da razgovaram. Trebaju mi lekovi za smirenje. I vi spijete te lekovi, to i... Znam da pijem, ali to mi nije dovoljno. Treba mi nešto jače. Nešto od čega neću da se budim noću i nešto od čega čovjek ne sanja. To zato što je li saveta trudna? Molim? Čekajte, nije valjda da niste znali za to. Ne, nisam znao. Niko mi nije rekao. I izdah, skroz do dole, skroz, skroz, skroz. I glava, i glava. Eto, odlične ste bile gotovo za danas. Vidimo se u petak. Vidimo se. Ćao, ćao. Ćao. Starice, najbolja si instruktorka. Naravno da nisam. Nekad sam bila balerina sa karijerom koja je obećavala, ali... Sad ne znam ni ko sam, ni što radim. Ne razumem. Ma, pusti, vidiš da sam u klimaksu. Samo tražim razlog da zaplačem. A i dalje se osjećaš onako? Ja ne znam. Istina, nekako se osjećam zarobljena malo. Možda je to normalno. Možda tako treba. Ja mogu nešto da ti kažem, ali... da ostane među nama. Jao, Dano, Dano, dobro da sam te srela. Šta je bilo? Šta ti se desilo? Pa zbog novina. Kojih sad novina? Pa evo, piše utakmica decenije, nepravda, nezaslužen poraz. Šta pričaš, bre? Evo vam se vidi, evo ti na naslov. A ne, ne, zbog toga sam već padala, ovo je nešto drugo. Šta je bilo? Bila sam kod one zmijurine i izbacilo je ceo ovaj tegar para onako ispred nje. Ko pačetu sam je bacila, sav novac. Sve dobro, šta ti je? Joj, ovo su živci. Šta ti je? Ja smatra, verim, iznutra kupila sam kuću. Kuću? Bogatašku kuću sam kupila, Dano. Joj, paro! Joj, paro!
daj nam da to ti što se pohva! Tamo, ne, nemoj da mi šuni, kod dećem, ajde, ajmo niz ulicu, ajmo. Znači, Mercida je dobra samo kad treba nešto da da, a loša kad treba da joj se kaže da će da dobije pravnuka. Dobro, Mercida, to je baš lepo, eto, prababa, treba da se radujete, a ne tako? Jeste, jeste, samo vi meni dajte ove jače lekove. Vidite šta mi radi? Jel vidite? Ne mogu da vam dam jače lekove, to može da vam prepiše samo psihijatra, ali mogu uput da vam dam za psihijatra, ne bi bilo loše. Nisam ja luda da idem u psihijatra. U moje vreme lekari su bili ozbiljni ljudi. Posvećivali su se svojim pacijentima, nisu čitali poruke. Pa nisu imali mobilni. Drugarica me zove, agent. Agent šta prodaje? Nekretnine. Kaže da je Miroslavova vila prodata. Jeli? Da. A ko će biti naš novi komšija? Pa nije baš novi. Mara je kupila vilu. Dobro, to je barem lepo. Šta? Ste dobro? Pusti me. Napišite mi duplu dozu ovih lekova koje već pijem. Hoću. Troduplu. Znaš da možeš meni sve da kažeš. Sedi. Ma ja se osjećam čudno i... budim se uznemirena, a ne znam, plašim se valjda. Pa ja sam se plašila. Plašila, ali sam na kraju uspela. Ne razumem šta si uspela. Znaš, kad sam došla u ovo selo, ja sam zaključila sve svoje snove. Život mi je ponudio da bude majka i žena i ja sam na to pristala. Tada je prošlo mnogo godina, moj sin je sada lekar, pomaže ljudima. A ja... ja sam i dalje sa Božom. Ja sam malo čudan, malo na svoju ruku, ali... ja ga volim kao prvog dana. Ako me pitaš da sam li se navikla, nikad se nisam navikla do kraja. Nedostaje mi moj Beograd. Sve prođe. Sve prođe i čovek shvati da je baš tamo gde treba da bude. Čak sam se i Persidu naučila da trpim. Priznat ćemo, to nije lako. Nije. Zato ti kažem da ne treba da se brineš. Mlada si, imaš muža koji te voli. Sve će biti dobro. Veruj mi. Jer ako ova operacija u Parizu ne uspe, ne garantujem šta će da se desi. Jesi dano đavon majke mi. Hajde, brate, ženo, pa moramo da nazrejemo, bogate, šta ti? Čuju ko dva zidarca, a? Samo još treba da me slikaju i da me stave u novine. Spoze da bude milionerka iz voća zarodila u vinjak. Joj, ja da ti kažem, možda meni treba taj koč. Kakav koč? Ma, ajde, boga ti, upoznala neku devojku. Ona obučava ljude da budu gospode. E, ova moja luda goca videla to, pa ona bi samo da troši pare. A, znam, to ti je lajfa koč. Otko ti znaš? Znam, čitala sam u mojim magazinama za frizere. Imaš lajfa koč za kosu, za frizure. Svetilija, kakva glupost. Ne, grešiš, Maro, to ti je odlična stvar. Ajde, boga ti, budalaština, pa šta će da me uči kako da spavam, kako da jedem, kako da idem u WC, ajde. Ja ti to znam i samo. Jo, Maro. Joj, Maro, što te volim. Joj, ja tebe volim, Dano. Majke mi, ja stvarno. Znaš koliko puta se ja pitam, pa šta bi ja bez moje Dane? Ozbiljno ti kažem, ako kad pogledam nigde bre nikog, ma šta dosta? Ajde da se veselimo, kupila si kuću, Maro, kupila si ti, ne biti, reka sam ti, tajna, kupila si kuću, žive. Nije lošo, a kuće? Kuće, to ti je najbolje na vrćinu. Hej.
Zamisli, bogatašica. Dobro, mene neko sluša. Sad će pojede 20 pljeskavica odjednom. A? Evo. Ej, mala, mnogo si se ti osilila, znaš? Ko si ti da mi to kažeš? Ja sam tvoj stariji brat. Ajde, upali televizor, ajde. Ne, nemoj, pusti je, neka, neka kaže, kaži, Goca. Hvala, deda. Dakle, mama i ja smo upoznala tu super ženu u Beogradu koja se zove Elena. Ja. A šta će da nam radi? E, pa ona je life coach. Ona te uči kako da živiš, na šta da jedeš, gde da putuješ. E, samo mi fali da mi pod stare dane neko soli pamet kako da živi. Za to imam muža. Tebi ona najviše treba. Što? Puno si ko broda, vidi na što ličiš. Pogledaj kako izgledaš, babo. Ne, dobro, dobro, dobro. Ja mislim da to nije toliko loše. Možemo da čujemo tog life coacha, šta? Jel, jesu te zvali ovi dok sam bio napolje, a? Ta seljanka nije tako naivna kao što izgleda. Kaj bi ovo sve dosadilo? Jesi ti poludeo? Ne, reci mi ako jeste. Evo, Kosta, mislila sam da smo jednom za svakda završili tu priču. Jesmo li, nekako si pre bila baš devojka od akcije i spremna da zgrabiš svaku priliku. Ja ne znam kako ti ne razumeš da naša prilika da se uvučemo pod kožu Mari ne ide preko Mare. Čekaj, ti misliš da se uvučemo preko one budale od ćerke? Sigurna sam da ta mala već sad ispira mozak majci o tome koliko sam im neophodna. Pa vidi, udica je bačena. Plen je pobegao, ali znaš kako? Plen se uvek vrati. Bravo, dečko. Priđi slobodno, ne ujeda. Znam, ti zapravo malo toga radiš. Mislim da nisi fair. I, hoću li ja napokon dobiti izveštaj o tome na šta sam potrošila novac u Italiji? Misliš da je sve ovo lako? Dobiješ vezu u stranoj policiji, dobiješ informacije, stekneš nečije poverenje. Ja i dalje nisam čula izveštaj koji sam platila. Nastavili su da traže i uhvatili su neko dvoje. Ispostavilo se da nisu oni. Žao mi. Ovo je poslednji put da dajem novac na ovakve stvari. Ili si sposoban da nađeš neki trag ili nisi. Misliš da si najpametnija? Što ćemo slikati tvojeg oca? Dobro je, pogledaj. I zapamti lice čoveka koji traži pravdu. Dobro, ali ja stvarno... Ako ne možeš da obaviš ovaj posao, samo mi kaži. Naći ću ko može. Za, ako su mladi, onda smo i mi, je li tako? Ne znam ja. E, sad ne znam. Dobro je da ste svi tu. Imam nešto da vam kažem. Šta se to osjeća na vinjak? Ja se, majka, osjećam na vinjak. Uf, ja se osjećam, pa šta? Samo ti još to fali. Pa kaži, ćero, šta je bilo? Znam ko će se sigurno obradovati, ali se nadam da ćete se svi obradovati. Dobro, ajde, mama, reci. Kupila sam bogatašku kuću. Selimo se. Jebote, oni ne znaju ni da se obraduju. Majka! Čero! Selimo se, znači. Čero! Znači, selimo se. Kupila kuću. Koju kuću? Kako? Pa u Miroslav. Velika, ma velika. Kako će Rakepići da žive? Tako! Ko je? Kalina. Ja sam. Zem da uđem. Moraš.
Ko te pita da li smeš? Ajde, uđi, sedi. Hoće. Evo, stigla. Stigla sam. Kaži mi šta je bilo? Još jednom se pokazalo da ti nisi 100% u našoj borbi. Pa nije tačno. A to stvarno, Sido, nije tačno. Ja mislim isto što je. Možda misliš, ali ne radiš dovoljno. Miroslavljeva kuća je prodata. Mi sad tu ne možemo više ništa. Razumiješ? Gotovo je. Kome? Pogađaj. Oni si je valjda ti kupila. Mara Rakitić ju je kupila i sad će da se šepuri po selu ko paun. A i onako svi već trče za njom, uključujući i tvoju ćerku. A šta ćemo da radimo? Ja ću da radim. A ti ćeš da me pratiš, u redu? U redu. Dosta je bilo gledanja kroz prste. Udaramo po svima. Samo obrnutim redom, razumeš? Nećeš da vidiš. Kažu da porodicu ne možeš da biraš. Ona ti je dodeljena i njoj pripadaš kakva god da je. Uvek si je volao više od mene. Mrzim je. Mrzim je više od bilo koga. Ali vratit ću se ja. Vratit ću se kad se najmanje budete nadali. Nije majka zaboravila, nego se svašta nešto izdešavalo. Bićemo mi uskoro zajedno. Obećava majka. I? Imam. Dođi, sedi. Šta je to? Znaš, kad dobiješ dete, onda se sve promeni. To majka najbolje zna. Posle na kraju samo pamtiš prve reči, prve korake, poklone. Šta bi jednu porodicu čvrstu kao kamen moglo da poljulje? Novac? Moć? Zli jezici? Ne. Ovako čvrste porodice izjedaju samo tajne. Tajne koje se kriju duboko u srcu svakog od nas. Moja se nalazi baš ovde, između platna i zaštićenog drveta. Tu leži pismo za Maru. Pismo za koje niko ne zna da postoji. Pismo koje nisam imao hrabrosti da joj dam, plašeći se da ne ode od mene. Pismo u kojem priznajem da sam mnogo godina ranije saznao za tajnu, za njenu tajnu i na svoju ruku pronašao njenog sina. Samo je važno da ti pobegneš. Nigde ja ne idem. Ovde sam i bit ću ovde za Bog. Želim da radiš to. Ne smeš. Mama. Znaš šta se desilo tvom ocu? El, jer neki put nada može da bude i lažna. A kako možeš tako nešto mi kažeš? Ona je ljuta. Ljuta jer nije znala prva. Ljuta jer se ja ne udajem za nekog tamo po njenim merama, nego za Bojana, jel tako? Ona hoće da ja abortiram. Jel' tako, bakice? Ti bih htela da ja ubijem svoju bebu. Dobra fora sa svim ovim je što su ovo sve offshore kompanije.
što znači da sve ostaje, jel te, u sistemu. Ali, do tih sistema se malo teže dolazi. Ali? Ali, ti znaš način, zar ne? Što ti misliš o meni, a? Što mislim o tebi? Mislim što i svi ostali. Bila si pijačarka i ostala si pijačarka. I džaba ti para, znaš kako narod kaže. Kad svinje staviš pisere, ona i dalje svinje. E sad ćeš da me zapamtiš za ceo život. Dosta sam ja tebi ćutala! Ako te ne budu zvali za dan, dva, ja preuzimam staru svoje ruke, jel ti jasno? Ko me smaraš? Prospala si mi viski. Čekaj, ti hoćeš da je unajmiš, jel? Hoću. Mislim, neće Mara više da bude pijačarka. Kad imam pare, valjda mogu da budem i gospođa. A? Tako je. Jel tako? Ajde, zovi.